Dragi moji prijatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen na Top televiziji. Moje ime je Slobo Stefanović. Kada sam se konsultovao sa ljudima iz blogosfere, koga bih mogao da dovedem danas u današnju emisiju i ko je to dobar bloger, svi su mi listom rekli. Maja Babić, Provereni recepti. Maja Babić, danas kod mene u emisiji Mr. Kitchen. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla. Kako se zaslužuje to da svi kažu Maja Babić, Provereni recepti? Ne znam koji to su je. Šalim se. Pa eto, verovatno baš zbog tih proverenih recepata, zbog kojih se ljudi izgleda vraćaju rado. Kad jednom nešto probaju, onda se vrate da vide šta još tamo ima. I eto, to je već 10 godina tako, pa neka se reputacija stekne. Ja sam gledao tvoj blog i sama si sebe nazvala control freakom. Da, ja kažem, u horoskopu bik, u podznaku control freak. A dobro, to ima i veze i sa tvojim poslom, je li tako, ti si programer u principu po zanimanju? Da, ja sam programer, radim u IT-u, u industriji platnih kartica. Ovo mi je u principu hobi, ali neki taj inženjerski gen definitivno reflektuje mi na kuhinju, tako da... E, dobro. Danas ti pripremam jednu čoko moka kafu, može? Može. Gledamo namirnice. Ne znam koliko si ljubitelj čokolade, ja jesam, ali evo ovo je jedna zdravija varijanta gde stavljam rogač. Kažu zamena za čokoladu i kao za ovo je lažna čokolada vegetarijanca, ali mislim da rogač ima svoje mesto u ishrani. Da, da, ima malo specifičan miris, ali da. Ja ga volim. A voliš kakao, jel voliš uopšte te smutije i to sve? Čuj, jel voliš kakao, jel voliš ti čokoladu? A znam da ćemo danas da pripremamo i neku čokoladu na tvoj način. To me rado i jedva čekam. Evo ovako, ja sam tu sve, svašta sam ovde stavio i bademovo mleko i sve i svašta, ali gledaoci su naravno videli koje su namirnice potrebne za ovaj moj napitak. Još je ostalo samo da ga izblendam u Senkor blenderu na smuti opciji i da se poslužimo i da pijemo. Ajde. Evo ga. Napitak je gotov. Kažeš, bloger si iz hobija. Reci mi, je li može od blogovanja da se zaradi danas u Srbiji? Pa, verovatno može. Ko se trudi? Ko se ne trudi, onda ništa. Ja nisam. Pa čekaj. Ne, zato što... Šta je u stvari potrebno za trud? Jer ja znam da tvoj blog je fantastičan. Ti ne samo što fenomenalno kuvaš, ti tvoje slike izgledaju fenomenalno. To sve što prezentuješ, prezentacija je sama fenomenalna. I kako onda uopšte ne možeš da... Pa, nemam dovoljno vremena da se sad time bavim, da nešto sad tražim, neke te posliće i tako. A ovako nešto samo po sebi, kad neko mene kontaktira, onda može. Dobro, pogledajte obavezno blog Provereni recepti. Izvoli, Majo. Hvala. Dobrodošla u moju emisiju. Hvala, bolje te našla. Ajde da probamo. Pa nije ovo loše. Dobro, to je prva čokolada za danas. A nas čeka i druga čokolada koju ćeš nam ti praviti. Ali pre toga jedno zanimljivo, specifično, jel? Možemo u kuhinju? Možemo. Možeš da poneseš to sa sobom? E, važi. Da polako pijuckamo dok radimo. Šta je naš prvi recept? Pravit ćemo prvo jedan integralni hleb. Tvoje mesto ovde, jel tako? Da. Dobro. Integralni hleb od 3 vrste integralnog brašna i sa dodatkom oraha. Eto, ako hoćeš ti možeš malo samo da mi usitniš te orahe da... Budu onako kao lomljeni, krupno, da kažem, seckani. Aha, dobro. Znači, ovo je, je li ima neki poseban naziv ovaj hleb? Ja ga zovem beskvasni, ražano, integralni hleb sa orasima, da. Ne znam kako će to sve stići. Beskvasni, integralni hleb. Na vaš ekran, ali u svakom slučaju pogledajte i namirnice koje su potrebne za ovaj hleb. Evo ovako, znači prvi korak jeste da u stvari isitnimo lepo i lagano ove orahe. A šta je ono što je drugi korak? Drugi korak, mesimo testo. Mesimo testo, što stavljamo u testo? U testo ide 250 grama ovog raženog brašna i 200 pšeničnog integralnog. I sasvim malo heljdinog.
Dobro. Inače, kombinacija brašna koje stavljaš, ili može da bude raznolika ili to baš potrebno za baš ovaj hleb? Pa, ova heljda koja ima najmanje, ona možda eventualno se zameni nečim drugim, ali ovo je pšenično ražen i tako da to je... Ali meni je lepo što dodaješ orašaste plodove u hleb, to mi je super. Da, dosta je to, ne moraš sitnije. Tako da, to je to. Da. I sad stavljam sve unutra, je li tako? Sad, da, možeš sve unutra. Dobro. To je recimo dve šake oraha, je sasvim dovoljno. To će biti jedan veći hleb, boga mi, je li da? Pa onako, duguljasti onaj kalup, prosječan, da tako kažem. Dobro. So, dve kaščice i jedna kaščica soda bikarbone. Dobro. I sad dodajemo polako vodu unutra, je li tako? Tako je. Ja ću polako da sipam vodu dok ti to sve mešaš. To treba da bude kakva smesa, je li to? Pa, bit će onako prilično gusta. Gušća smesa, je li da? Pošto postoje oni hlebovi koji imaju onako malo ređe smese. To je onaj smuti prospi hleb, koji ja najviše volim. Ali ovaj treba da bude malo gušći. Ovo je gušći, beskvasni i za njega je okej da bude gušći. Beskvasni, što znači on neće preterano narasti. On će malo narasti od sode bikarbone, da, ali nema čekanja, nema u smislu pripreme, nema mnogo nekog. Da. Dobro. Jel ti treba još vode? Ne, to je to. To je to? To je to, samo mi treba još ovaj limun. Limun, ide limun. To je otprilike dve kašike, znači tako, eto, to samo na cijeli. Evo, to je to. Super, hvala. I to sad... Lepo umešamo, nije potrebno sad da tu sad nešto preterano mešamo, je li tako? Pa ne preterano, samo da se ono sjedine svi sastojci. Recimo, je li imamo negde kalup, ti si se već snašla ovde? Imamo, evo ga. Pa da, pa da. I znači oblažemo kalup u stvari ovim pek papirom. Pek papirom, da nam kasnije bude lakše da ga izvadimo. Upa, to je dosta gusta smesa za u stvari jedan hleb. Jeste. Dobro, što ti je najomiljeniji recept na tvom blogu? Šta je ono što je najčitanije? Najčitanije je ubedljivo Princes Krofne. Pola miliona pregleda. Pola miliona pregleda? Da. Ali je stvarno recept onako u grami mililitar, početnik može da ništa nikad nije napravio i da uđe i da prvo pravi Princes Krofne i uspeće. A meni je recimo Maja Petrović, Vitki Gurman, rekla sve sve, ali majin sladoled, to je apsolutno nešto gde ne možete da pogrešite i to je... Kakav je to sladoled čudotvoran? Evo ja ću da ti pomognem. Može, ti mi pričaj o sladoledu, a ja ću da stavljam. Sladoled čudotvoran nije toliko čudotvoran koliko je interesantno što se priprema zaista od samo tri sastojka. Žumanca, šećer i mleko. I jedan specifičan način hlađenja koji zamenjuje mašinu za sladoled. Znači, to nije nešto što svaka kuća ima. Pa onda ima način kako da se sladoled zaista brzo ohladi, što je ključno da se ne naprave kristalići leda. Ovo je, boga mi, prilično čvrsto, testo i gusto. Mogli smo kašikom možda bolje, ali ne možemo. Mogli smo i kašikom. Evo, ja ću da unesem i kašiku, a ti ga lepo poravnaj. Da radimo timski. Evo, izvoli ti ga. Hoćeš ja da ovo sad sve pokupim kašikom? Ma da. Ova lakša varijanta. Znači kraljica sladoleda. Pa sad to drugi put dođem, pravit ću ti što. Ili Princes Krofni. Tu se dvoumimo. Evo ga, to je to. To je to. Znači hleb je gotov i spreman je da ide u rednu. Na koliko ga pečemo? Pečemo, samo izvini, daj mi kašiku da napravim ovako malo kad ga zagladim, jedan ovako kao kanal ovako po sredini. Čini mi se da malo zadrži taj oblik kad raste, bude onako dva brdašceta. Pa bude dekorativnije, bude zanimljivije. Pečemo oko sat vremena na... 180-200, sad zavisno od rerne, ako je jača rerna. Sad vremeno? Sad vremeno. Dobro. Treba mu malo duže. Stavljamo u rernu, a ja predlažem da sad pravimo i onaj slatkiš koji si preporučila. Važi. Kako se zove? Zove se čokolada sa narom i đumbirom. Dobro. Mada ima malo i bibera. Čokolada, kombinacije slatko, slano, ljutkasto sa čokoladom su meni uvek fenomenalne. Meni je bilo toliko bizarna ta ideja kad sam prvi put čula kao ljuto i čokolada, ali kad sam probala, rekao... Ajde da vidimo sastojke za ovu bizarnu ideju. Čokolada.
Čokolada sa narom i džumbirom. Dobro zvuči, priznaćete. A sad vidimo i kako se pravi. Vrlo lako. Treba nam čokolada, jedna tabla ove crne za kuvanje. 100 grama. Ona treba da se otopi, je li tako? Da se otopi. U nju dodajemo začine. I posipamo narom i to je sva mudrost oko ovog recepta. Ja nekako volim da čokoladu uvek malo isitim ovako kad treba da je topim, zato što se onda vrlo lako istopi. Mi smo već sve pripremili ovde, sve je zagrejano i najbolji način za čokoladu za topljenje je na pari. Mada ti imaš i neku drugu varijantu, je li tako? Pa ja topim i na najnižoj temperaturi ringle, u principu ovo je školski. Može da prođe. Stavljaš ulje unutra da se lakše rastopi ili samo... Pa zavisi da li mi treba za recept. U principu ovdje ne bi stavila ulje, onako samo na tihu vatru i otopi sam lijepo. Aha, i to je to, i to je to. Ja moram da ti priznam, ja nekad topim i u mikrotalosnoj. E, dobro. Nikakav problem uopšte nije. Evo, vidiš, već je počelo lijepo da se topi. Jeste. E, sad nam je potrebno vreme, ali tako da se nešto malo ova čokolada malo više otopi. A ja predlažem da pogledamo za to vreme i rubriku Da li ste znali? Ovo lepo ovdje kod Slobe, sve on radi, ja samo gledam kao i... Ja volim kad dovedemo ovako divne goste kao što si ti koji znaju da kuvaju, pa onda lepo nešto naučim od njih, uzmem lepo. Jes da im otimam ovako iz ruku, da ja ću. Ali znam da ide sada neki sljedeći začin ovdje, jel tako? Da, tu smo fino topili čokoladu i sad jedno pola kašičice džumbira. I... Pola kašičice, znači na 100 grama čokolade. Tako je. I četvrt kašičice bibera. Mislim četvrt, evo ovako, na vrh kašičice bibera. Pazi, to je mleveni biber, a meni bi još bolje bilo recimo da je onaj, ovo je sitno mleveni, ali da je malo na krupno mleveno. Da, pa malo da krska malo. Može, to sad variacija gomila. Bezbroj, jel da? Poenta je da prosto bude nešto malo da pecka posle kad se tačka. Evo ga, da me ne pecka više ova voda, ja mislim da treba da stavljamo sada. Čokolada tvoja. E, hvala. Ništa, sad ćemo ovo samo da razmažemo. Tu smo pripremili jedan list ovog pek papira. Ja ti pridržavam lagano. Može, hvala. Ovo će biti u stvari kao jedna rustična čokolada sa ukusima raznoraznim. Sa biberom, sa narom, sa džumbirom. Da. I onda pretpostavljam da kada je serviraš, ona ne treba da ima neki pretrano lep oblik, nego treba da onako izgleda rustično, izlomljeno. Da, samo ćemo da je izlomimo čak i da hoću nešto da je baš sečem precizno, ne verujem da bi. Da, trebaju ti kalupi. Eto. Ali kao programer da si izgovorila da hoću nešto precizno ne mogu, to sad si me začudila, sad si moram da ti priznam. Dobro, moram, ja ponekad. Moraš i ti ponekad. Jesi stvarno tako ono control freak kao što kažeš, uvek i svuda u životu ili... Pa možda ne baš svuda, ali tako u kuhinji i na poslu uglavnom. I jao. Je li to dobra osobina ili je loša osobina? Ja mislim da nije dobra osobina, ali sad radim moje pa moram. E pa dobro, i to je to. I to sad ide u frižider na koliko? Puno što, dok se ne stegne, to je 15 minuta, ja mislim. 15 minuta? Pa čokolada tanko je razmazana, ali dok se ne stegne, kad postane onako krta, to je to. Odlično, super. Ja to stavljam u frižider. E, bravo. Znači 15 minuta u frižideru. Jeste. A za to vreme... Ti možeš da mi kažeš i šta je naš treći recept? Treći i glavni je čorbica. Čorbica od čega? Od lišća rotkvica. Jel si znao da se lišće rotkvica jede? Ne, ja sam ga uvijek bacao. Pa i ja sam dok nisam saznala. Dobar recept. Gledamo namirnice upravo sada. Čorba od lišća rotkvica. Prvo što radimo jeste seckamo povrće, ali tako? Seckamo povrće. Treba nam neko korenasto povrće. Ovdje je miks šargarepa, krompir, celer i keleraba. U principu može bilo koje. A mogu da gricne malo kelerabe? Pa naravno. Našto kad je nisam jeo. Prelazimo na seckanje, je li tako? Da, ne mora ništa krupno, pošto je to ništa sitno, pošto ide na kuvanje. I to ćemo na kraju sve ispasirati da dobijemo jednu
krem čovek. Ja, ali u principu da bismo skratili proces kuvanja, da bi bio kraći, ja pretpostavljam da treba malo onako sitnije da naseckamo, pa će onda brže da se skuva. Pa dobro, i to je tačno, ali... Pa, da. Nije da kažem. Evo ovako, ili barem tanko. I sad sve to ubacujemo u stvari u šerpu sa vodom, je li tako? Tako je, tu je otprilike litar vode. Litar smo stavili unutra. Izvolite. Hvala. Pobeže mi jedna šerpica. Nema nikakav problem. Evo, i tebi da još malo seckaš. Sjajno. Pa, nisam znao u stvari da zaista možeš da iskoristiš to lišće. Ja sam ga zaista uvek bacao. Dakle, ti taj recept? Vrlo interesantno, pa to mi je drugarica... I mislim, nadam se da je provereno. Jeste, jeste. Drugarica mi je jedna na to skrenula pažnju da lišće rotkvica zapravo je jednako jestivo kao i sama rotkvica. Je li vegetarijanka, veganka? Nije. A, dobro. Nije, I da je u stvari jako zdravo, jer izuzetno je bogato gvožđe. Tako da u principu se može koristiti na sličan način kao i spanać. Dobro. E, a sad ovo isto stavljamo unutra ili čekamo? To, kad nam se skuva povrće, onda ćemo da iskoristimo to što bi inače bacili, lišće rotkvica ili perca mladog luka. Kad kupiš luk pa imaš ovo liku, onu vezu, iskoristiš onaj deo prvi, a ono resto neko iskoristi, a neko baci. Zato ovo je jedna reciklaža, čorba. E, a sviđa mi se tvoja kuhinja, znači ti ništa ne bacaš. Pa ne baš ništa, ali trudim se da što manje bacam. Trudiš se, baviš se zdravom ishranom, tu i tamo? Pa sad ne bi to mogla da kažem. Ja volim, mene interesuje sve, svi ti, da kažem, pokreti, principi, veganski i ovi oni, ali ja sam svaštar, tako da sve dolazim. Dobro. Ništa, ostalo nam je sada samo da sačekamo da se ovo povrće skuva. Trebamo nekih desetak minuta, je li tako? Pa koliko, zavisi od tvrdoće samog povrća, probaš kad je mekano, tad je gotovo. Dobro. I evo, prošlo je nekih desetak minuta i mislim da je naše povrće spremno da ubacimo i ostalo povrće unutra, to jest ovo lepo lišće. Može, je li tako? Može, može. Dobro. Evo ja predlažem, ja seckam ovo, a ti možeš da seckaš... Ja ću lišće ovo da seckam. Jo, kako miriše ovo proleće. Jel voliš proleće? Volim, naravno. Voliš. E, ovo isto ne treba nešto pretjerano sitno. Ne treba pretjerano, treba samo da uspemo da ga smestimo u šerpu, pošto je ovako... Pošto je prilično. Gabarično, da. Ali dobro, kada dođe u dodir sa toplotom, on zaista izgubi mnogo od svog volumena. To jeste. Tako da nećemo imati, mislim, problem. E, ali ovdje ima prilična količina ovdje. Ima prilična količina da bi prosto došlo to, taj zeleniš do izražaja. Tu je lišće od recimo 4 veze rotkvica, a tu su perca od možda 3 veze mladog luka. Bilo je i crnog i belog, tako da može sve. Jedna veoma nutritivna čorbica. Koliko ona može u principu, ovako, mislim, velika je količina, koliko može da košta uopšte? Ma ne košta. Ne košta puno? Pa ne košta. Ovo su ti reslovi koje bi bacio, ovamo krompir, šargarepa. Nije, stvarno nije. Nije preskupa. Nije skupa uopšte. Evo, ja sam već ubacio. Da. Evo, ja ću ovo da ponesem u gužvu. Oho, ho. Ti si već tu iseckala sve? Pa samo malo sam usitnila. Treba, Bog zna koliko da se secka. Opa. I ne treba mu ni puno vremena da bi se spustile. Ne treba, samo da uvene i da, eto, vidimo da je... Da. Što će reći, mislim, toliko mu malo termičke obrade treba, ovo može možda da se jede i sirovo. Lišće može sirovo, apsolutno. Aha. Nego zbog prostora je zgodnije da ga malo prokuvam. Dobro, i sad dodajemo eventualno malo soli i malo bibera. E, soli, tako je, soli naravno uvek oko na tu količinu, jedna i po možda kašičica. Da. Biber može i ne mora sad. Evo ga, biber, pa može, pa ja volim. Šareni može. Može. Nemaš ništa protiv. Kad si postala bloger? Pa pre 10 godina sam počela, tačno 2008. Znači, eto, cela decenija. Cela decenija. Da.
A ujedno si, imaš i porodicu i... Imam porodicu, dvoje dece, od kojih jedan jako voli da se petlja po kuhinji. Obično me prati ovako. Kad znači, naslednik, da... majčin. Hoće da bude vloger? Neće, hoće da bude kuvar. Hoće da bude kuvar? Da. O, pa dobro, to je upgrade-ovana verzija, jel da? U stvari, više ni ne znam. Ima toliko dobrih blogera da ne mogu da kažem da je baš sad kuvar upgrade-ovana verzija u svakom ili slučaju. Da, da. Ili je obrnuto. E, ovo se spustilo i ja mislim da je spremno za blender, je li tako? Smemo tako vruće u... Neko šta, nego smemo, pa to je senkor. Dobro. Kako ovo? Evo ovako. I sad samo stavljamo sve, je li tako, sa kutlačom. Ja sam ti potpuno preuzeo recept. Samo izvoli, meni je super. Ej, meni je tako super, znaš, kad mi gosti dođu, pošto ja... Uvijek ponudim gostima, kažem, kad dolazite, možete da mi napravite i ovo senkor piće, dobrodošlice. I, ovaj, i onda tako samo prekrstim ruke, uživam još kad... Ja, Milina, Milina. Tako da te razumem sad potpuno. A, drago mi. E, reci mi, ovde ide cela sad tečnost ili samo... Pa, obično ona uvri, možda sad smo stavili malo više, tako da ne moraš celu, ne moraš aha, sve. Ne moram celu tečnost, ne moraš celu tečnost. Još, dobro. Da, još jel treba da bude gusto kao potaž ili baš kao supica? Pa više kao potaž, više onako. Više kao potaž. Da. Ajde, onda ćemo ovako da malo ubrzamo stvari. Dobar. Ti reci samo koliko tečnosti da stavim. Dobar. Evo, još samo, dobar, dobar. Evo ga, i mislim da je spremno da sad izblendamo ovaj naš potaž od listova rotkvice. Evo ga. Idemo na cream soup. Start! Ja to sad sam vremenski odredi koliko mu treba. Sve sam radi. E sad, dok se naš potaž lepo ovde muti, stavit ćemo i neutralnu pavlaku. Majo, moja draga, ja mislim da je naš potaž gotov. I da smo napravili sva tri jela u ekspresnom i brzom periodu, tako da ja sam prilično zadovoljan. Ti? I takođe, samo nema i hleb da nam onaj zadovoljan. Au, da, ajde. Da vidimo kako je ispao hleb. E, tamo. Gotov je. Gotov je. A ja ću da otvorim potaž. Sad ćemo lepo da ga serviramo, da sve lepo serviramo i da odemo za mali sto da uživamo i da probamo sve ove specijalitete koje si nam danas spremila. Može? Može. Dobro, a ja, dok mi sve to pripremamo, predlažem da pogledate i današnji savet dana. Sigurno vam se desilo da dok radite u kuhinji i prospete nehotice nešto malo ulja po svojoj garderobi. Evo i način kako da to rešite. Uzmite samo malo baby pudera, stavite ga na fleku od ulja i ostavite da puder pokupi svo suvišno ulje, nekih 15 minuta. Majo, učinila si mi veliki plezir danas što si došla u moju emisiju i što smo napravili ovako tri fantastična jela. Ali nismo pričali o još jednoj tvojoj pasiji, pričali smo o kuvanju, pričali smo o fotografiji, ali nismo pričali o pisanju, jer ti fantastično pišeš. O, pa hvala ti. Na blogu ti imaš potpuno fenomenalne priče i za svako jelo imaš posebnu lepu priču. Pa hvala ti što si čitao. Prilično sam oduševljen. Odakle taj... Pa ne znam, verovatno je neki gen, stvarno ne znam. Neki gen, neki dobro. Gen. Ajde vidimo sad kakav ti je gen za kuvanje. Ajde. Da navalimo na ovaj potaž. Ja a ti znaš, ti si već probala. Dobro, da vidimo. Kako ima lepa boja. E, ima ukus poškanata, ali preovlađuje neobičan ukus koji do sad nisam probao, zato što nisam probao lišće od rotkvice. Ja. I vrlo je specifično i vrlo je zanimljivo. Ali je vrlo lagano. Mm. Ali je prilično aromatično. Jeste. I vrlo mi se sviđa. I zbog ovog luka. Malo da, i ovaj hlepčić sa ovim orašastim plodovima. On lepo ide stvarno uz ovo. Koji ide savršeno uz ovo. Ja znam slabo da ti preferiraš meso i da jedeš i do pola kilograma. To sam čula u nekoj emisiji. Ali evo jedan ovakav ručkić može da prođe. Može, kako ne, može kao predjelo. Pred meso. Može tako. E, dobro. E, sad da vidimo kako je ispala ova čokoladica. Aha, pa pogledajte, dragi moji ljudi, kako ovo fenomenalno izgleda. A samo malo mašte. Prosto trebalo je samo malo mašte. Da. Ajde da vidimo.
Odlično. Krcne, pucne. Divna Majo. Hvala ti što si bila moj gost u mojoj današnjoj emisiji. Hvala ti, Slobo. Hvala na svom jelu koje si pripremila. Vidimo se u sljedećoj epizodi, Mister Kitchen. Prijetno. Moj današnji gost je obišao svet da bi naučio sve ono u čemu je danas, mislim, najbolji. Ako kažem pakleni kuvar, znaćete da je moj današnji gost Saša Mišić. Saša, dobar dan, dobrodošao u moju emisiju. Hvala, bolje te našao.